superficie. U vrti gdje igra starove igre se svako dete radili. Dragi gosti, deca i vaspitačice, mi ćemo se danas ispričati malčice. Reći ćemo glasno, na cviću i jasno, vrti smo je drugi dan da stane svako stane svoje. Naravno, sad imamo ovako uređen prostor, uređene su staze, u vrtiću Crvenkrpa, uređen je i ovo je sve. Zajedno sa prilikom, ti su sve koristili vaše, ali kažu su malo dugoročni i strateški plan. Da, mada jesmo dosta i blizu tom cilju, zato što niste čekali da bile mnogo duže, veće, sada je to to će biti završeno do datuma završetka radova, 29. septembar. Sa zelenilom pretpostavljam. Jeste, to inače bilo skladište. Sada je sa stvarima koje niste znali gde ćete, odlagali ste to. I sada će tu biti peščanik, tu će koristiti najmlađe jaslice i mlađe grupe. Znači, bit će tu mali peščanik, bit će česma, ono čega oni vole da se igraju, police za te neke igračke koje koriste, znači iz jaslene sobe,